E, gde je ovaj što nosi moju pušku? Je li mrtav? Aj, da. Aj ti možeš da igraš, ja ću izaći. Što si dešao? Imamo dve, imamo ono, imamo tamo zastavio. Čeo? Tamo, gore, tamo. Tamo sigurno nima. Krenuo je sad. E! Možeš da pređe s njima, Slavo. To je to. A njega ste stavili... Sa nama. Aha. Doing food only. Aj, vidimo se, ba to. Aj. Digni kill rack, ba to idi tamo kod njih. Nemam, da. Dobro, daj na pušku što nosi. Jel se čuvaju u zastave i kako se... Ne znam ništa, šta je... Ništa, čekaj, budi da ne skinu u zastavu ovdje. Okej. Okay. Gledaj, odavde dolaz. Malo proti ili ja da sam ne znam što. Gdje ono naše, ono vidim u zastavu? Evo, malo prvo. Šta će vas vratiti? Više, vratiti ti, ja ću ostanem ovdje. Ali gledamo se.
Nema dometa. Nema zutara su. Aha, pogođena! Pogođen! Pogođen! A njih pet put su nas dvoje. Ne, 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 ali sa svih strana su pucali. Gde god da si se okrenuo, se poreće. Treći put kaži palka koji je bilo mati. Ja nisam morao da gađam ovoga, ja sam mislio ti pucaš. Pogađen, pogađen! Pogođen! Jebote uvo! Pogođen, pogođen! Aaaa, odvalio si mi uvo! Pogođen! Imaš ti uvo, mene! Jebote! Pogođena! Dođe mi čobi 2 kilo ovaj krilca i sok i to. Dođe mi čobi 2 kilo krilaca i piću uz to. Bio sam dva puta peru.